neki dogovor. Jedino pametno što sam rekao. Alo, pak! Slušaj, ovo, samo ja ovako dođem, samo kažem, čao, Enisa, kako si? Ko je tvoj, a, važi, gde si radila, važi. Radila se ko konobarica, ne, super, ja sam dobra. A ide i se kući. Pa evo kako se ide kući. Šta je sada, tišina? Zaljubila sam se. I onda kao, stava ovako ispred vrata, ja kažem, ne sekiraj se, doći će neko prase za tebe. I došlo. Evo, došlo prase. Jesi rekao da ti muš pojavio se. Sad, pre pet minuta. Sad čekaj, Đole, jesi rekao da ti muš bio top? Da, on je za mene top. Zato što je sve dao. Čuti bre, čuti bre, čuti mali. I ono za papire se neče se. Čuti bre. Pa naša cama, Fadelija, naša smo ovdje, dođi vamo. Sad čekaj. Da čekaj bre Milutine. Jebem li vas usta? Ne psuj, ne psuj. Zato smo otišli kurac svi! Sad čekaj. Pa je. Zbog vas je ovo sad! To je tačno. Ugledajte se bre na Španiju, delike rade u Švedskoj. Evo pitaju dve pitanke. Rade! Jebu se, niko ih ne zna. Ćao bre! Nego sednete na kurac ovako i zato država propadne. I onda kao daj mi usta, daj mi silikone, daj mi balone i to mi je malo. Sad daj mi labuda. Jebe li vas usta, sve kurvetine, 99% uzim ovde. Uključujući i za tvoje objave. Anđela, rekla je da je muž bio top pre 2-3 minuta. Ti je bio top. Šta si pričao u jutarnjem programu? Kad? Da te vređao i da te varao. Dobro, nije. Sram te bre bilo. Pa šta ima veze što me varao? Sram te bilo. I to ti, šta ima veze što me varao? Šta? Šta ima veze što me varao? Šta ima veze? Nekaj. Pa ti nisi nego za vulj. Ti nisi za bolje nego za vulj. Evo ti pa. Ja sam imao tako lepo mišljenje o tebi. Da, ne zanima me tvoje mišljenje u ovom trenutku. Imam pravo da ga iskažeš. Znaš šta si ti? Ti si dno dna. Sram te bre bilo. Sram te bre bilo. Ti si taj prvi koji je bio top do prije svega sad. Sad svako se pokaza ko je. Sravo. Ja imam samo zubi. Ti kupio zube i zlomio sve zube i ponovo kupio Milicu. Da. Tako je. Neću više ništa pričati. Slomio zube opet napravio. Ramoviću, da li znaš jednu ženu koja je bila vlasnica jednog lokala? Sećaš se pokojnika? Koji čovjek se o tom radi? Kad je izlomio se, kad je bila sa Dajnesom, kad je izlomio na otvori, da li je kupio Ferrarija i da li je djecu školovao, sve, i da su se pomirili. A znaš o kom čovjeku pričam? To Beograd ceo zna. Tako da, ovakve, samo što ti... Čekaj, njoj je polomio sve zube, nisi pa je napravio. Sve zube je polomio, sve što je napravio, sve izlomio i opet je operisao i celo je vratio. Taj čovek, za ovo je nisu, ja nisam teo Đolu to kažem, bilo mi je glupo. Isključivo sam dobio informacije, slika u parove, kaže, Enisa, ja kažem, kakaj Enisa je? Ja sam imao to nisu pogrešu sliku o Enisi, kunem ti, sve najlepše sam mislio. Ja sam rekao, Đole, ne znaš gde si upao, kakaj kanđe lavi, on je rekao, kupaći kostimi, slušajte, cirkoni, dođe, svako ima neku priču, ona jutra je došao, ona je jutarnji program što je došao, ja sam žigolo. I mi ga pročešljamo, kakav si žigolo, gde ti zub, gde ti levo, gde radiš, ja ga pitam gde ih loviš, nema odgovor, nema pokriće, ja pitam gde kupeš materijale, pa kupujem ja namazan, 3 evra, koliko koštaju mašine, pa kao 1500, kao mogu i za 700 da se, što bi ti hoćeš profesionalno, ako ti hoćeš, težiš ka nekom poslu, pa ti ćeš kupiš profesionalno, što ćeš da jajariš? Aha, a te kupuješ cirkone, a kupujem levo, desno, a kakav je brod bio, onda ja povežem. I onda napraviš, a pre toga, čovjek šta mi je rekao, nisam, krsta mi moga. Šta si ti radila ljudima? Mene je sramota i buka bilo da kaže. I dođe čovjek Aleksa i kaže, ja radiš u kazinu. Ona kaže, radila sam u kazinu. Šta je radila? Da ti pričam. Šta je radila? Da li ti pričam? Ima dva kupaća. Kupila je, kupiš to, imaš... Na buvljaku, tako je, sa cirkonima. Šta radiš? Evo ja dođem s pričom. Ćao, gledao sam, važi. Evo ja kreiram majice ove i bavim se, želim da budem reper, kao Vuja. I svi dođu s nekom pričom, u stvari pozadina... Reklamira se, da, hvala, mili. E, nisam da te čujemo.